Podigao ruku na ženu. Maja Marinković i Filip Car sinoć su imali brutalan sukob u toku emisije Pitanje novinara. Prvi si počeo, sutra mi je Slava G. jedno vikale Maja. Šta sam je uradio? Pogledao sam negde, prepolovit ću te negde, vikao je Car. Da, pogledao sam, priznao je Car. Nije tačno što nisi rekao, vikala je Maja. Je li vredno ovo što radiš, pitao je Car. Ti nemaš obzira, ni za šta, vikala je Maja. Maja ga je sve vreme gađala flašama, Filipu je pukao film pa je ustoj zgrabio za gušu i počeo da davi. Stego je toliko jako i nije puštao. Marinković je pokušala da se otrgne, ali nije uspela. Poznato je da je u realitiju strogo zabranjeno nasilje, pogotovo nad ženama. Da li će film Car zbog ovoga biti diskvalifikovan, ostaje da vidimo što mnogi i žele.